Da vidimo da li motor može da savlada uspon od 60 stepeni. Ajde, čekamo vas. Čekaj da se... Nema šanse, pašće. Zamisli to njih dvojica sami, šta je njima izazov i šta njih Da. Pa ima i dvojica. Umjesto da jure ženske danas negdje da hode na izlet, raspale roštilje i rašire ćebence. Pa neće ženske su ti komplikovane, odbijaju. Evo ga, kreće. Krenuo! Ajde. Aha. Ne može. Neće moći. Mora brže, ne može ono ovako sporo. Nema šanse, zaglavio se. Ja ti kažem, ne postoji vozilo da može da savlada 60 stepeni. Ne postoji. Znaš šta je 60 stepeni, bre, to ne može da savlada niko. Zaglavio se. Kako se zaglavio kad nema tu ni rupa, ni blata? Pa ne, okreće se. Ne može, mora da uvati zalet. A nema gde ni da uvati zalet. Što mu treba toliko da se okrene? Težak je motor ima 150 kg. Ajde, navijamo za tebe. Da, samo da ostane živ, a ja bih volio da se sporo. Pa ne, ostaće živ, nego će pasti. Nema šanse, ovo je 60 stepeni, bre. Ovi drugi neće ni da proba. Ljudi, znaš šta je 60 stepeni? To ne može ni jedno vozilo da savlada. Može nizbrdo, ali uzbrdo ne može. Držimo ti pesnice, ja ti držim pesnice. Ajde. Neko bi se nadao da ćemo u ovoj ne dođi da vidimo ovako nešto uzbudljivo. Uspon od 60 stepeni. To je preko 100%. 45 stepeni je 100% koje može vozilo da savlada. Više od... Evo ga. Sad će padne. Prošao je ono što malo... A nije prošao. Nema teorije, bre. Evo ga, ide. Boga mi će se popeti. Svaka mu čast. Bravo! Što se nisam kladila s tobom? Da vidimo ovaj drugi. Što se nisam zaletila? Sad nabijamo za kolegu. Ajde, držim ti pesmu. Ovo me nije baš svejedno. Ajde. Ovaj se iz drugog pokušaja. Ovaj će padne. I ovaj će morati dva. Neće, evo ga, prošao je. Ajde. Zahvatilo! Bravo! Savlađivanje uspona od 60 stepeni. Bravo! Momci! Što se nisam Sale kladila s tobom? Veliki maljen, ne, mali maljen, kako se zove? On kaže, nema šanse da se... Ja kažem nema šanse, vozilo ovo je 60 stepeni, koliko ima? Pa ne znam, oštro je, baš je zajedno. Pa ima više od 45 stepeni sigurno. A meni je sad žao što se nisam kladila s njim. Ja kažem da ima 60 stepeni. Ja sam znala da ćete da se popete, a žao mi što se nisam kladila s njim, on je rekao, ma nema šanse. Ja sam rekao pašće unazad sigurno, 60 stepeni. Ja si rekao da se voziš. I on je to rekao. A on uvek ima takve akcije. Honda 300. Pa svaka čast, momci. Ovo novi motori, evo te, glanci. Godinu dana stari. Koliko ima konja? 30. Samo 30? On je pravljen dual sport. Nije za jurcanje, ali... Bio pun gas, kad bi otišao na leđe. Kad bi dao pun gas, otišao bi na leđe. Ali ste sjajni, momci. Ajde, budite pozdravljeni, čao. Nema vozila koje može ovdje da se popne. Ja sam rekao da ne postoji vozilo koje može da se popne.
Evo postoji. Honda 300L. Od 30 konja. Pozdrav sa Malog Maljena, Divčibare.